Dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u još jedne nove kuhinske avanture. Danas pravimo najmekše pamuk kiflice ikada i toliko su divne, mekane, savršene. Verujte mi, ako ih jedanput napravite, pravit ćete ih zauvek. I od sastojaka za njih nam je potrebno. Potrebno nam je 850 do 900 grama brašna, ali budite pažljivi kada je brašno u pitanju. Naravno, svako brašno je drugačije, pa uvek je bolje da bude manje pa da dodate nego da bude previše brašna. Zatim ovde imamo 400 ml toplog mleka, 2 cijela jajeta, 1 kašičicu malu soli. Ja ću danas koristiti suvi kvasac, pa neće biti potrebe da se aktivira. Ukoliko imate priliku da probate, ovaj kvasac je savršen, najbolji suvi kvasac koji sam ikada probala. Jako sam zadovoljna sa njim. U drugom slučaju bih sigurno koristila sveži. I ovde imamo 180 ml ulja i 1 veliku kašiku šećera. Početak ćemo od ovih, ja sam ovde odmerila 900 grama brašna, ali ćemo odvaditi jedan deo, pa ćemo lako kasnije dodavati po potrebi. Koristim ovo brašno danas i to je tip 400 ako se ne varam. Pa ćemo napraviti jednu rupu i u brašnu ćemo dodati šećer, a zatim i suvi kvasac. Samo ćemo ga ovako blago promiješati. Zatim ćemo dodati i soli. Znači sve suve sastojke smo ovde izmiješali. Napravit ćemo jednu rupu u koju ćemo dodati 2 jajeta. Moje su veća. I dodat ćemo 180 ml ulja. Zatim ćemo postepeno dodavati mleko. Vrlo je bitno da potrošimo svo mleko, a onda ćemo na osnovu toga i dodavati brašno. I evo ja ću za početak samo malo varjačom dok se svi ovi sastojci ne sjedine i naravno posle toga prelazimo na mešanje rukom, jer kako je to testo ukoliko se ne izmesi kako treba. Vrlo je bitno, ne kiflice, nego svako testo da se dobro izmesi. Takođe, evo sada dok mesim, moram da napomenem, neki mi pišu u komentarima da mesim rukama, ovo je za našu primenu. I ja nisam ljubitelj onih plastičnih rukavica, a pogotovo crnih. Nekako me asociraju na sasvim neke druge stvari, a ne na testa i na hranu. Tako da, vrlo je bitno samo da su ruke čiste, dobro oprane i naše bake su uvek mesile rukama, pa ne znam zašto ne bismo i mi. I evo, ovo je sada trenutak kada ću ja preći da mesim rukom. Ukoliko preterate sa brašnom, to znači da će one biti malo suvlje. A poenta ovih kiflica i jeste da budu mekane, kao duša, vazdušnaste. Zbog toga nikada ne preterujte sa brašnom. Vidite, ovo se testo malo i lepi, ali treba da se lepi. Zato ćemo ga i mesiti da mu razradimo gluten. Evo dodat ću samo još malkica brašna. I što se mene tiče, mislim da će to biti sve. Znači, ukupno je otišlo meni 850 grama brašna. Ali, u zavisnosti od veličine jaja, može da ode i do 900. I sada ga mesimo dok se ne umorimo. I evo, ja ću samo još malkica ovde dodati.
testo je božanstveno. Takođe, vrlo bitna stvar je da vam mleko bude toplo, ili će toplo mleko da podstakne da ovaj kvasac dobro proradi. Testo nam je meko kao duša. Sada ćemo samo ostaviti ovako par kapi ulja koje nam je svakako ostalo u čaši. I samo ćemo ga oblikovati, a zatim sa tim istim uljem probati da nauljimo ovu posudu i to će onda značiti da je testo spremno. Eto ga. I evo ga, nećemo ga više brašniti, a sada je ovo naše testo spremno da odstoji. Pokrivamo ga providnom folijom, a zatim i krpom i stavljamo ga na neko toplo mesto da naraste. I vidite kako je testo baš nadošlo. Samo ćemo ga premesiti jedan put. Puno je mehurića. Divno je. I okrećemo ga i sada ga opet ušuškavamo na isti način i opet ga ostavljamo da naraste, onda mesimo kiflice. I evo ga. Pogledajte vi ovo testo. Ovako testo ne može da ne valja. Vidite. Pogledajte ove mehuriće. Divno je. Božanstveno. Sada ćemo da ga podelimo. Testo ćemo deliti na male loptice i onda ćemo razvlačiti i puniti ove kiflice. Otprilike se od ove količine dobije 16-ak većih, a vi možete i manje. Sad ćemo da ih premesimo. Ovo testo, pogledajte, savršeno. Pišite mi u komentaru ukoliko vi imate neki vaš recept za kiflice, ali sam baš voljna da isprobavam razne nove recepte, ali eto, ovo su neki moji provereni recepti koji za sada stvarno uvek uspevaju i nikada me nisu izneverile. I ako ste gledali moj prethodni video za kiflice, ja imam savršenu tehniku gde ih napravim, stavim na
određeni poslužavnik obložen providnom folijom i zatim ih tako zaledim. A kada su već se formirale i dobro se zaledile, onda ih samo preručim u kesu, zatvorim kesu i na taj način imam domaće kiflice uvek u kući. A ove sada pravim baš s namerom, zato što ću imati goste za nekoliko dana i kako ne bih morala baš u tom trenutku, pre nego što oni dođu, da mesim. Ja ću ih napraviti, jedan deo ću sada da ispečem, a drugi deo ćemo zalediti. One su sada fine. Ono što ćemo sada uraditi je da ih razvaljamo. I evo ga. I sada ćemo staviti nutellu. Ono što je kod ovih punjenja sa nutellom bitno je da dobro zatvorimo ivice kako ona ne bi iscurela. I to je to. Ovako ćemo. Ove sa nutellom će vaša deca obožavati. A verujte mi, odlične su i da im napravite kao užinu u školi. Takođe moram da napomenem da ove kiflice ostanu mekane i savršene, kao da su tek ispečene, čak i sutradan. Sa mojim domaćim džemom od jagoda, za koji imate recept koji sam vam snimila. Pustite mašte na volju, punite ih sa čime god da vi volite. I one sada izgledaju ovako. Sererna zagreva. Mi ćemo samo ovako umutiti jedno jaje. I zatim ćemo da premažemo ove naše kiflice. Ja ne znam ko može ovako lepim kiflicama da odoli. I naravno, pišite mi u komentaru ukoliko ih probate. Također, ukoliko vam se sviđa ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete. Ovo testo je toliko savršeno. Pogledajte, one nigde nisu iscurele. I ajmo da vidimo. Vidite kakve su mekane, vazdušaste, savršene. Ukoliko ih probate, sigurna sam da se nećete pokajati i ove kiflice će vrlo lako postati vaše omiljene. Nigde nisu iscurele, a testo je božanstveno mekano. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru ukoliko ih probate. Ljubim vas puno, ćao! Samo da vam pokažem
ove moje sa džemom, domaćim džemom od jagoda. Pogledajte. Ovo je najlepši džem i najlepše kiflice ikada.